Sutra je sednica biroa. Ja nikada ne volim da govorim o tome da ćemo se mi obračunavati sa navijačima. Nećemo se obračunavati sa navijačima. Mi ćemo se obračunavati sa kriminalcima. Dakle, sa onima koji čine krivična dela ćemo se obračunavati. Ja mogu vama da kažem da je, naravno, svako od nas je ponekad nečim iznenađen ili šokiran, ali vi imate slučaj čoveka koji je ranjen u nekakvom kriminalnom obračunu i dođu policajci, pošto su lekari preduzeli sve mere i potpuno je van opasnosti, policajci razgovaraju sa njim, a on ne samo da ne želi da razgovara, ne zbog toga što bi on bio, kako to popularno mladi kažu, cinkaroš, već zato što sprema nekakvu osvetu, on počinje da reži i da laje na policajce. Ja sad moram da vam kažem, država to ne može da trpi. Država ni to, državu ugrožavanje ljudi zato što nose partizanov ili zvezdin šal, zvezdin ili partizanov dres, a nekome se to ne sviđa, ne može da trpi. U ovoj zemlji ne možete ni da napravite biznis u sportu zato što se svi plaše da pokažu za koga navijaju jer ne znaju gde će na koga da nalete. To više država ne može da podnese. Nikome ne pretimo, mi samo molimo ljude da se dovedu razumu, da shvate da od države niko nije jači, a država će svoje mere da preduzme i mi ćemo sutra o tome da razgovaramo.